Ah. Tu. Tu. VD vam je najbolja stvar za ove stvari. Ako nemate kontakt negdje, slobodno napršite VD-a. Vidjet ćete sami situaciju. Sad ćemo da vratimo i ovu. Znači tu je sve spojeno. Spojeno i ovo, i ovo. I ovo. Sad ide ono vraćanje volana, ljudi. Tu vam ide jednostavno 1, 2. Ljudi moji, ja idem da stavim masu, nadam se da se neće ništa strašno desiti. Jebi ga, valjda neće. Izvadit ću ajklju za svaki slučaj pa ću